Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, dobrodošli u 67. epizodu. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a realizaciju i ove epizode je podržao Epson. Danas u gostima imam jednog pravog nemačkog đaka, čoveka koji je jako dugu karijeru u jednom trenutku odlučio da posveti i tome da proba da nešto napravi na ovom našem ne baš tako sjajnom ugostiteljskom tržištu i to je negde period kada ste većina vas i saznali za njega. Moj današnji gost je Saša Mišić, kuvar, konsultant za ugostiteljstvo ili kako bi to najbolje bilo da najave? Ne znam, hvala. Hvala svakako i na pozivu. Ne znam kako je najbolje, znam kako treba da radim i da funkcionišem. Kako drugi mene vide i gledaju, nadam se što pozitivnije, bavim se jednim i drugim i još drugih stvari, onako svaštara što se tiče ugostiteljstva. Mislim da je to nešto što je veoma interesantno bilo i sa vašom pojavom kod nas. Dakle, Paklina kuhinja je bila veoma interesantan i uspešan serijal koji smo svi pratili. Imao je i veoma veliku, da kažem, dobar prostor u medijima i privukao veoma veliku pažnju, ali ono što je po prvi put adresirao ovde je to da kuvar, ok, dolazi kuvar da pomogne situaciju sa kuhinjom, ali ne samo sa kuhinjom. Odnosno da posao kuvara ne počinje i ne završava se za roštiljem ili za nekim, da kažem, u kuhinji pre svega, nego je to mnogo šire od toga, što kod nas mislim da nije na taj način doživljavano do tog trenutka. Kod nas, obično kada pričamo o restoranima, to ko je kuvar se vrlo retko i pominje, dok je napolju to veoma značajna stvar. Da, značajna, čak i normalna. To je standard, to je normalno da neko zdravo i pozitivno razmišlja o svom zanatu. Zanat, kuvar, poziv, kako god ko da ga zove, to je već standard. Da, kuvar treba da bude i van kuhinje, kuvar treba da zna da računa, da piše i više od toga mora da vrši kalkulacije, mora da vrši ispravnu nabavku, mora da zna normativizaciju, mora sa knjigovodstvom da sarađuje sa marketingom i tako dalje. Da, neobično, svakako je bilo neobično. Ono što je meni bilo normalno, ovde je bilo neobično. I s tim dovodi i do svih onih situacija koje smo imali i gledali na TV ekranima, zašto to pakleno i zašto eksplodira ponekad situacija, to jednostavno spoji. Spomenuli ste na početku đak iz Nemačke. Nemački, da, to možda zvuči kao špijun. Jeste, ovde smem da odam prvi put u životu, to javno kažem. Angela Merkel mi je drugarica, Putin mi je kum, a Trump mi je dobar drugar. Oni su me poslali da rešim problem ugostiteljstva u Srbiji. Ono, kroz šalu to gledam, prizmu. Jeste, kuvar mora da bude šef, ili kako ga sad zovemo, mora da vodi, mora da upravlja sa resursima, sa ljudstvom, sa vremenom, sa uspehom, sa kontrolom, a to podrazumeva naravno volju, interes, znanje, poštovanje, škola, učenje, iskustvo, poneka šansa i poverenje od dosta ljudi i to svaki dan staviti ponovo na ispit, to jest svaki dan od nule krenuti, dokazati sebi i drugima da to može tako da bude pozitivno. To je u suštini sve. Kada zamišljamo, čak mislim da je u nekoj epizodi Top Gira Jeremy Clarkson to rekao, kao kada razmišljamo o Nemačkoj, ne razmišljamo o nekoj sad van serijski dobroj kuhinji i niko ne kaže hajmo u dobar nemački restoran, ali svi razmišljaju o dobroj industriji, dobrom inženjerstvu i proizvodnji tako nekih kompleksnih mašina koje su pouzdane. Na neki način čini mi se, gledajući to sa strane, da je taj nemački pristup zapravo to što daje strukturu, daje širinu, a da onda te neke finese koje definitivno
imaju Italijani, imaju Francuzi, imaju Španci, ima gomila nekih kuhinja, da je to nadgradnja, ali da je baza neophodna. E, zato bih voleo da kada se čita vaša biografija, mogu je svi pročitati na vašem sajtu, sašamišić.com, kada se čita vaša biografija, tu stoji niz specijalizacija koje ste završili, ali priča kreće od toga da ste krenuli da se, kažem, usmerili ste se kao ugostiteljstvu, krenuli ste na zanat kao kuvar. Kako to funkcioniše u Nemačkoj? Kako je izgledala ta priča? Moja priča, neka slična priča ili sličnu priču mogu da pričaju još verovatno 100 ili 200, 300 hiljade kuvari koji smo ili više bili na toj istoj školi. Znači, standard je. Samo ličnost ili osobe su drugačije. Kao što ste rekli, to je tačno, da. Kako je krenulo? Sa 14 godina na putu do škole, ili 13, putu do škole, prolazim pored restorana i vidim na zadnjom prozoru da je kuhinja iza rešetka, da ne bi neko ušao ili izašao iz kuhinje, ne znam zašto su bile rešetke. Vidim plamen sa sukne rukave, muškarci u belom, borba, vika, buka, dranje, pretnje, bacanje tiganja, servis ulazi, plače, ovaj ga šamara vraća nazad. Ono, gledaš, piše, najelitniji restoran u tom kraju, imao dve Mišelinove zvezde tada, to je bila retkost, sad se dele kao burgeri ili palačinke. Da, i to je bilo interesovanje. Znači, mene emocija privukla prema tome, ta borbenost. Tu sam ja prepoznao instinktivno da sam Srbin ili sa Balkana. Jer ne bi mogao da budem svaka čast onima koji su u kancelariji, u banci, bilo koje, bilo što rade. To su potrebni ljudi, jako pametni, dobri ljudi, ali taj put nije bio za mene. No, da skratim, manuo sam školu ili ostavio, lagao roditelje, nisam išao mesecem, umesto toga sam tamo šegertovao, ljuštio krompir, papriku i prao tiganje. I nisam završio školu i dobili su pismo, nekad te vaš sin nije bio zadnje godine u školi. I naravno, otac je pretio sa fizičkom obračunom, kao pravi Balkanac, a majka to probala psihički, rečima, kao prava Balkanka. Šta je bio uspeh? Nisam odustao od toga, postao sam kuvar, krenuo. Nakon toga, kuvanja, godinu, dve, tri, obuka, zanat, ide se na zanat, prva, druga, treća. Naravno, svaki put neki ispit, imate oko 20 i nešto predmeta svake godine. Tu je sociologija, politologija, trgovina u inostranstvu, trgovina u Evropskoj uniji, trgovina i tako dalje. Odakle su banane, zašto su žute, nutricionizam, geopolitička pitanja se otvaraju sa matematikom. Znači, da skratim proceduru, školovanje tamo i kuvara nije isključivo o kulinarstvu. Naprotiv, najmanje se uči o tome kako se kuva, zato što to učiš u praksi, a ne u školi, gde je teorija, jer tamo nije adekvatna praksa. To su lepo razumeli, to je njihov sistem. Dok si u školi, ideš naravno i na praksu u tvom hotelu ili restoranu gde radiš kao šegert i tu dobiš onu praksu. A praksa ne priznaje teoriju, a teorija ne podržava praksu. To je Nemačka. Nemci kažu, to što si naučio u školi, to da si zaboravio, ti jasno. Ovde se jaja ne odvajaju posebno i čini da je neko kao mućak da ne uleti u ovaj sos. Mi znamo da su naša jaja dobra koje koristimo, ali u školi su, to zaboravim. Vratim se u školu, ne odvajam jaja kao što sam naučio u školi, učitelj, profesor kaže, ne, jaja treba se odvajati, znam, ali tamo, eto, radi u restoranu neko od nas. Wow, dualni sistem obrazovanja to je. E, okej, to se završi. Ključni faktor zašto sam ja nastavio, gde sam onda po meni sad sudeći, ako sam čitam sad moju biografiju i mogu da isključim to subjektivno, mogu da vidim put koje jeste ne samo kulinarstvo, nego mnogo šire, mnogo dalje. Zašto? Ključni faktor, opet onaj naš, ili moj, ili naš, naš je apsolutno, balkanski inat se tu pojavljuje. U nekom trenutku prilazi konobar, to je najveći prirodni neprijatelj kuvara, za pult gde se izdaje hrana i on se fali da zna da pravi koktele. Koktele? Šta je to? Šta je koktel? Znam šta je koktel sosa, ne znam šta je koktel. I tad je bio film Tom Cruise, koji se isto zvao Koktel, ja mislim.
I naravno, video kaseta, nije bilo tada još interneta, nije bilo tada još interneta, nije bilo tada još interneta. Morali smo stvarno da ustanemo i da idemo da tražimo taj film na kaseti. I ja to odgledao i wow! On je završio na nekoj jahti sa nekim milionerom sa viskijem od 80 godina i vrednosti od 5 milijarde dolara. To je u glavi tako, naravno, ne 5, ali to je bio sinonim, hoću ja, wow, ma kake, zaboravi kulinarstvo, a ujedno ću i da vratim to konobaru. Vratit ću mu, napravit ću koktele, bit ću bolji od njega, inat. Upišem tu školu, gde piše only for professional, samo za profesionalac, a ja profesionalac sa koktele malo morgen. Ja se upisao, imao neku ludu sreću, poslednje pare potrošio, 1200 maraka, to je bilo tada mnogo za mene, kad ti je plata 300, onda je to jako mnogo para. I tako da sam pozajmio, odradio, završio uspešno tu školicu, dobio to zvanje American Bartender, sa licencom i odmah green card ti stoji na raspolaganju, to by the way, više toga nema, nemo da ide tu te škole. Mislim na green card, ja se vraćam, informišem kuhinju, bit će showdown, high noon, ja i konobar pravimo koktel, oni ne znaju da sam bio u školi i taj konobar ne zna i on jadnik Balkan, on je bio Šveđan i ja Srbin, Balkan, ipak snađemo se. I sukob koktela u roku minut je bio zadatak napraviti tri koktela. To smo se saglasili. Ja sam napravio 6, on je napravio 2. Otkinuo sam ga. I naravno, publika u kuhinji, dobili smo rad 100-1, za uvek, do veka, kuhinja je najbolja, to je bilo dokazano. A ja sam nakon toga ukapirao da meni je motivator u tom trenutku bio neki inat, neko dokazivanje. Ukapirao sam da posle imam više znanja u kuvanju. Znam da pravim koktele, znam sa tečnostima bolje da radim, znam da pravim sladolet, jer to vezan za tečnost sa ukuse, da kombinujem ukuse, boje i tako dalje. Onda sam tako jurio školice i školice i svake godine po jednu školicu, neka cigara, neki management kurs, neka školica marketinga, prodaja ili o psihologiji, radnoj psihologiji, ukapirao sam da sa rečima mogu mnogo da učinim u kuhinji i usporedno radio fizički. Napredovao sam, onaj dualni sistem sam nastavio, kao što su mi rekli. Školovao sam se i radio sam. Napredovao sam u pozicijama i uveče, naravno, učio, davao ispite. Tako da, jeste, jako šareno, jako puno toga, sve me to interesovalo, sve sam to pohađao sa voljom, interes, ljubav i naravno po planu. Rekli ste na početku, Nemci rade planski, sistematski, imaju dobre mašine, ostatak je od svake individua, zavisi kako će se razvije, ali ti da mogućnost da se razviješ i ne kočete. Njih ne interesuje kako ćeš ti nazvati, da ćeš ti nazvati recepturu od Karađorđeve, original Karađorđeve ili Sašina patika. To njih ne interesuje. Njih interesuje da bude bolji proizvod. I ti možeš posle da je zoveš Sašina patika i bit će prihvaćeno. Kod nas je obrnuto. Koliko god da je bolje, toliko god neće da ti dozvoli neko da to plasiraš. Iz puno razloga. No, put se nije završio, tako? Onda sam... Put se nije završio, ima tu dosta još stvari koje negde treba pomenuti, ali mislim da je jako bitan taj moment gde i vi kažete svako novo znanje ti donese to znanje, ali ti donese i nešto potpuno drugo što se nekako uklopi u ono prethodno. I zapravo nijedno znanje koje stekneš tako nije suvišno. Da. Što kaže jedan moj prijatelj, to što sam postao fudbalski sudija mi učinilo boljim menadžerom na poslu. Jeste. Kakve to veze ima jedno s drugim? Pa velike. Ima. Zato što naučiš samo kontrolu, naučiš gomilu stvari, moraš da vodiš računa o fizičkoj pripremi da bi mogao da radiš taj posao kako treba, a posao kuvara je također, recimo, izuzetno intenzivan, fizički zahtevan, dug rad, rano ustajanje i tako dalje. I postoji toliko tih nekih drugih stvari koje na prvu loptu ne deluju kao da imaju veze, ispostavi se na kraju da imaju veze. Da. Pomenuli ste
da je razvoj tekao po nekom planu. Uh-huh. E sad, mi smo pre nego što ćemo krenuti da snimamo imali kratak razgovor i upoznavanje i tu ste mi ispričali priču o tome kako je došlo do tog plana i volao bi da podelite, zato što mislim da je jako interesantno. Da. Sada već pokojni Wolfgang Gengenbach je tad bio moj majstor. Od njega sam učio prve korake kulinarstva. On je sam bio šegrt u, moram da ga spomenem, onda već i da opišem ko je on. On je bio šegrt kod poznatog Paul Bocuse i on je pokojni sada. Znači neka ta generacija iz tih 50-ih, 60-ih gde je krenula revolucija francuske kuhinje. Bio u toj generaciji taj Wolfgang Gengenbach. I on je otvorio neki svoj restoran i na kraju imao dve Michelinove zvezde. To je tada bilo jako teško dobiti, jako naporno. I niko to nije volao da ima, jer zvezda znači obaveza. A niko ne voli kao Nemaz da ima obavezu koja se ne isplati. Tako da on pravi Švaba, rekao, dve zvezdice, godinu dana i posle ih vraćam, neću, to je to. Više ima obaveza nego dobit i od njega sam puno učio. Em sam kao mlad lik ušao u to, neformiran još uvek, naravno, 14 godina. Vaspitali su me kući, hvala Bogu, na svoj način, svako, a ovo je bilo sad van kuće, prvo vaspitanje. Prvo je lik bio ono 2 metra, za mene nije, 1,80 m, ali 2 metra tad u pogledu, široka ramena, brkove, malo mračni pogled, zavijene rukave uvek ovako uvijene, podignute i uvijek po neka rana, po sekotina, bez dlaka, jer stalno u vrelu vodu, vadi knedle iz vrele vode, cepa sa nožem u toku leta, trančira patku i tako to. Bio jako inteligentan, jako radan, jako autoritativan. Autoritativan? Da, to što ste rekli, baš to zvuči dobro. I dalje moj srpski na fenomenalnom nivou. On, to je ta ličnost, a ja kao emotivan, osetljiv, nežan lik koji nikad nije čistio ribu, niti uvatio ribu živu, treba da zakolje i da je radi sa njom što treba da se radi, filira, čisti. On iz nekog razloga ukapirao da imam ja taj balkanski sindrom, onog, već sam spomenuo, neki inat, ona borba. Hoću da budem toliko dobar da mi on ne nađe grešku. To je meni bila poenta. Stidim se ako me proziva šef, nisi lepo očistio krompir, nisi dobro napravio salatu, nisi stigao na vreme. Oh, to je za mene, ono, bolje me ubi nego to da mi kažeš. To je katastrofa. I on je ukapirao i išao na tu foru i naravno me gurao sve više. I u nekom trenutku kaže, u nekom momentu kad je on postao emotivan, što kod Nemca bude jednom u 100 godina, znači imao sam sreću to da kod njega osetim, valjda, zato što ga neka, ne valjda, nego znam, neka muka svojega stisnula i stoji za onim panjem gde se cepa i kida meso, kad su bili još drveni, mada u Srbiji još uvek ima drvenih panjeva, što je zabranjeno, to sam teo da kažem s time, i čisti sa panjem, sa nožem, čisti ona udubljenja što je sečeno od onog meska viška, zamišljen, imao brk neki pola u svojim, onako grize brk i razmišlja. I ja u kuhinji i on. I nema žive duše. Pauza. Svi su na spavanju, na pauzu, a ja i dalje ostavim jer nisam nešto lepo uradio. I on iz nedra, u nedra iz neba sa 40 godina da si izašao iz kuhinje. Ili da prodaješ maglu negde. Ovo nije za čoveka. Ovo je jako teško. Ti jasno? Jasno. Ja tad nisam razumeo što on hoće da kaže. I da si napravio plan sada kojim ćeš ići i da ga pratiš koliko god da košta. Jer ja sam bez plana radio, živeo i onda on to video i valjda mu tu ta emocija rekla nekome moraš da kažeš svoje greške. Makar onom šegatu ko nema pojma gde se nalazi. E, taj šegat je to sve zapisao. Napravio sam plan. I pisao sam, na početku piše, ne piše šegrt kuvar, nego šegrt života. Ne znam iz kog razloga sam to pisao. Imam taj papir još uvek. Izgužvan do bola, savijen kao ikebana puta pet, a na vrhu gore, krajnja destinacija, kaže srećan tata. To je bilo nešto. Nema veze sa kulinarstvom u suštini, ali ima veze. Zašto? Ako si srećan čovek, srećan otac,
emotivan, onda si srećan u poslu, s tim deliš sreću preko hrane ili šta god radiš. Ima neke veze. No, taj put je bio do 40. Ja sam, hvala Bogu, kao Balkanac sve to ranije uradio i do 30. već sam postao, 29. sam postao prvi put tata, sad ih imam osmoro i jesam srećan, tata, postao i još uvek sam šegrt života. To je ono emotivna stvar. To je taj spisak, a na tom spisku je pisalo raznovrsno. Ako hoću ja to da budem, kompleksna ličnost, stručna ili lična ličnost, kako, koje su to kovanice koje ovde proizvodim, to je neverovatno. Možda ću jednog dana posle Vuka spomenuti Mišića za ove nove kovanice. Znači, ako hoću da budeš to što ste i vi rekli, da naravno moram ja, ako hoću da vozim uspešno auto, ne samo moram da znam da ga vozim, nego moram da znam da menjam ulje, kakav pritisak guma, kako se dodaje, u kojoj krivini mi treba više na levoj ili na desnoj strani, kako funkcioniše kočnica, da bi mogu da vozim dobro ili bolje. Tako i kao kuvar. I sve to je pisalo. O cigarama treba da naučim, moram da znam da modeliram figure od margarina, a ja svojim prstima baš nisam fin, ali bavim se abstraktnim modeliranjem. Znači, tehnika, pa onda dijetologija, studirati, nutricionizam, zašto? Da bi razumeo kako da smanjim šećer, a da dodajem neke bolje stvari ili nutritivne vrednosti u neku hranu. I sve to spojeno u sklopu 30 godina iskustva, 56 uspešno urađenih projekta kao savjetnik ili konsultant, mogu da kažem da tek sada kapiram šta mi je u suštini taj Wolfgang rekao kad sam imao 14, a on verovatno 50, da, tako. Treba ipak godine, treba naravno i negde sreća, treba uspeh, treba te pogleda Bog ili šta god ko, kome je potrebno da veruje u njega ili ti u njega, mora da postoji nešto. Mora malo inata, mora i krvi, i znoja i možda neka ti pogrešna lokacija ti donosi razrešenje. Ako na vreme kapiraš da moraš da ideš i da si iz toga nauči nešto. Kompleksno kao kuvar, da, to je tačno, jako. Kako je izgledao nakon tog nekog, da kažemo, prvog stručnog osposobljavanja u punom smislu, da vi sada možete da budete glavni kuvar koji vodi neku priču. Kako je izgledala dalje profesionalna karijera? Sa jedne strane kuvara koji ima, da kažemo, posao pri restoranima, hotelima, gde god postoji ozbiljan zahtev tog tipa, ali sa druge strane, jedan poseban deo tog posla je raditi taj posao na mnogo većoj skali nego što je nekakav restoran ili čak i hotel koji ima par stotina ljudi ili hiljadu ljudi tu. Znam da tu ima nekih interesantnih priča i za jedno i za drugo, pa bih volio da podelite neke sa nama. Ok. Kuvar, prvo kuvar, ne mora da znači da zna da kuva ako ima taj naziv ili poziv kuvara. To mora da smo svesni. Nama ne daje legitimitet kad si završio kuvarsku školu u Srbiji, pričamo o Srbiji, da si kuvar. Ne, nego to ti je pravo da kreneš tim putem i obaveza da postaneš kuvar. To ti kao dobio si dozvolu, položio si da upravljaš. Još uvek nisi vozač, mnogo godina ti treba. Kamoli šef, šef znači nekome nešto kazati, voditi, odgovarati, mi to zaboravimo, mi vodimo, manje odgovaramo, odgovaramo rečima, ali ne odgovaramo delima, ne odgovaramo uspehu i tako dalje. Tako da definicije prvo su drugačije. Dolazim iz sveta kulinarstva kojom sad svima dostupan preko, naravno, interneta, čak i predmet škole može sad da se vidi koje se ima ili postoji u Nemačkoj u vezi kulinarstva. Znači, više nema tajni, nema prevari, nema mogućnosti laži, sve može se protumači, vidi, nađe, pronađe. Jednostavno, mi još uvek nemamo parametre.
Mi još uvek ne znamo šta znači kuvar, kamoli drugi šef, šef na poziciji, zamenik šefa glavnog u kuhinji, pa onda njegov direktor od šefa kuhinje, pazi, ima i direktora kuhinje, da, tako da hijerarhija kod nas ne znači ko je jači, ko je brži i čiji je kum vlasnik objekta, nego znanje, znanje i pozicija. To sve mora da se prođe. To traje nekoliko decenija. 18 godina od početka škole do kulinarske ili kuvarske škole, pa ako svo vreme se radi i prošlo sve pozicije neophodne, može da se kaže da si dobar kuvar i da možda da budiš nekad zamenik šefa kuhinje. Pazi, 18 godina onda si zamenik šefa kuhinje. Nisi šef posle 5 godina, ne postoji. Šef kuhinje, moja prva pozicija je bila u centralnoj Landeszentralbank, u prevodu Nemačke ima nekoliko pokrajina, ja mislim da su sad... Centralna banka Nemačke. Da, ima nekoliko pokrajina, svaka pokrajina ima svoju banku, rezerve ili trezor, kako su u Srbiji to zove, valjda, ako je to to. Ja sam bio u centralnoj banci, to je. Nisam bio na šalteru, nego u kuhinji. Tu sam dobio zadatak sa 7 dve godine tamo, 27 ili 28 godina, da vodim kuhinju. Nisam bio šef kuhinje, nego vođa kuhinje, jer kao šef kuhinje nemam 18 godina rada, pa su me postavili kao vođa kuhinje. To je Küchenleiter se zove, neko ko vodi, ili upravljač kuhinje. Rukovodilac. Rukovodilac kuhinje, da, baš tako. Rukovodilac, mnogo položalac. Ono, položiš mu nogu ako je prebrz i predobar. No, dobio sam tu poziciju iz kog razloga, zašto sam išao tim putem 5-star. I uvek sam posle 5-star objekta svratio objekat koji nije 5-star, nego ima sistem. Teo sam da učim sistem. Da ne sam... A gde je bolje nego u Nemačkoj? Gde je bolje nego u Nemačkoj i u toj banci? Landeszentralbank, mislim kuhinja, u tome, tu stvarno ceo depo i ceo rezerva tog zlata postoji što se tiče Nemačke. Većinski deo, verovatno. No, tu sam vodio kuhinju i bio sam i tu najmlađi, neki su imali 52 godine, radili su u kuhinju, a ja njima šef. Njima to nije smetalo. Zašto? Ja sam pratio procedure koje su mi dali tada i računao, ja nisam kuvao, ja nisam ni probao, ja nisam ni smeo da probam, zašto? Jer oni znaju kako se kuva. Ne treba njima šef kuhinja kaže kako se kuva, oni to znaju već. Nego, ja moram da pratim brojke u svakom trenutku i odgovaram novčano, odgovaram za dešavanja, za ljudstvo, za namenice, za izlaz, uraz robe. I to je bio veliki sistem da se nauči, pogotovo sve sveže, sve opasno, sve kontrole koliko god hoćeš, policajac svaki dan je u kuhinju non stop, gleda, zdravstvena, sanitarna, tu su ipak, dolazi svih zemalja, ljudi kao dogovaraju oko, verovatno daj mi malo para, Nemci i tako dalje, daj mi malo pare, pozajmljuju, šalim se. Ali to su bile ta škola sistematizacije koja mi pomogla da razmišljam drugačije, da nisu bitne bile godine, do tada sam mislio da onaj što je ispod mene je mlađi, a ja 26-27, onaj što je mlađi od mene ima da me sluša, šta god ja rekao. Ne, do tada sam to mislio, kad sam ja bio u toj poziciji, kad sam bio mlađi, vodim starije, onda rekao, čekaj, nešto ne pije vodu u tvojoj filozofiji, ti mlađi, on mora te sluša, a ti mlađi, ovaj stariji, ne, znači daj šansu sebi da razumeš hoću. I tu, kad god sam naučio nešto, završio sa, nema više ništa novo, ja sam menjao posao. Da otkaz, u najboljoj poziciji i uvek su me pitali zašto, treba dobiš povišenje plate, možda kupiš stan gde ćeš dobiti od države 25% popusta, otplaćiš na 60 godina stan u centru Stuttgarta, gledaš sa 5 prostorija dešavanja grada na 9. spratu. I to u pravu su bili, sa 35 godina ja bi imao takav stan. I šta bi radio? Ne znam. Možda bi kao Balkanac, bilo bi dosadno, pa bi skočio sa tog sprata, jer mi je kao dosadno sve dobro. Ali hoću kažem, meni nije bila svest možda ili želja da stanem, nego da učim, da naučim, da budem bolji, da razumem bolje, da me niko ne može kad tad ocrniti, kaže, u struci, ti si to loše uradio. To je za mene katastrofa. Ostalo je i dalje tako i mislim da će ostati do kraja.
treba znati kad prestati s tim. To je sad ona druga strana, zato 40 godina. Verovatno sve je u tome rečeno što on rekao. Eto, to je put ugostiteljstva. Naravno, konsultant, to je onda druga priča. To je priča, budeš hrabar, vidio si neki sistem nakon toga, hoće budeš svoj vlasnik gde imaš svoju firmu. Naravno, otvarao sam i restoran i konsultant, svega toga sam radio. U Nemačkoj, dalje, priča se o Nemačkoj, tamo odakle je Merkel, ide radio Putin, ide će Trump živjeti, šalim se, to da je malo da osvežim ovu celu priču. I onda, naravno, prvi put, šta ću biti? Znam, sve znam, imam znanje, prodat ću znanje. Ja, koliko godina? Pa da, pred prvog deteta, znači 28, tako, 28, 29 i otvaram firmu. Zvala se isto firma kao što se i sad zove moja kompanija ovde, ili firma. Pazi, kompanija zvuči mega, onako, nije kompanija. D.O.O. i jako malo i jako loše poslujem, jedva preživljavam. To moram da kažem, onako. I osnivam tu firmu. Kako da se zove? Nemam pojma. Saša? Nemac bi rekao, who the fuck is Saša? Mora bude KGB, MGB, RLABA, Mercedes, Bosch, Siemens, Langnese, Sinalco, šta god hoćeš. Ali ne to. US Army Foundation. Ne, ne, ne. Ok, šta radim? Savetovanje. To je consulting. Consulting, da. Ali ja sve dajem savete. Bar, šang, kuhinja, obuka. Znači, kompaktno. Compact Consulting. I tako, firma. I ja odštampam 20 vizit kartica, toliko je bilo para. I malo goriva i rezime, jedan, drugi, peti, CV, biografija, strategija neka i kucam na najveća vrata, na najveću kapiju što sam tad video u tom gradu, a to je bilo kompanija Daimler Chrysler, se zvala u tom trenutku, ne znam sad kako se zove, i ponudio sam moje usluge i ostavio jednu od tih vizit karta, imao sam sad jednu manje, i to je to. I onda otišao da jedem, naravno, kao svaki dobar kuvar, ode da jede junk food. Jer nemaš para da sedneš i da jedeš kao čovek, ono, to je poenta. Ja sedim i jedem, mobilni su možda i bili, ja ga nisam imao tada. Ne. Bile su velike te aparate, cigle, ono što je, kao kufar što uči sa sobom, da. Tek kasnije ona Nokia što dan danas imam, taj peti model. Volim to. Da, i onda, naravno, dobijem poziv na razgovor, informativni, i dolazim, Daimler Chrysler, najveća kompanija tada, tamo 80.000 zaposlenih, deo grada se naziva po njihovoj firmi Daimler City i tako dalje. 70.000 obroka, dnevno, puta tri, se pravi u jednoj centralnoj kuhinji, a ima la, tada, pet ili šest satelitskih kuhinja da se isporučuje hranu tim menzama. A traže od mene da kontrolišem, pazi ovo, da kontrolišem kao žutokljunac toliko kompaniju, to je kompanija, company, u kvalitetu proizvodnje, iskorišćavanje resursa, osoblja i kvalitet namirnice i hrane, lagerisanje, skladištanje, transport, to je screening, to ne bi ovde dozvoli da radiš u restoranu da si jedino sa pretnjom oružjem, to bi smeo da radiš ovde, a kao ličnost koja ima toliko godina, to samo može u Nemačkoj. U Ameriku nisam bio na taj način da radim, inače bi možda bila to američka priča, ali to je the German way. Šta je tu poenta? Da skratim. Naravno, otišao je taj razgovor i preko puta mene sedi neki supervizor, znači neki tata i neki sin. Taj sin je menedžer tog objekta, te glavne centralne kuhinje. I taj menedžer jako negativan, jako sumnje. Kako se zove ti? Misik Sasa, to je, ili Saša, to je tamo. Misik, nema š i nema ć. Vi niste Nemac? Nisam. Da, da, to je bilo pitanje. Ne, nisam. I neću biti. Sad kreće i NATO na balkanski. Ma sad ću da vam vratim za prvi i drugi svetski rat sve. I radit ću za duplo više para kod vas. I naravno, on me tako pita, da, jeste, nije, tu je treća generacija, moj pradeda bio kod vas u robstvu, moj deda došao da radi. Pa otac i ja. Ono standardna priča. I on je bio negativan.
Kaže, ne, ja sumnjam, nećete uspjeti, nemate vi iskustvo dugogodišnje, a onda me pita, i on mi kaže, dođite sutra ipak na probu, bit će proba 7 do 14 dana, ne znam više tačno, to je dugo već bilo, pre mnogo godina, da, stvarno pre mnogo godina, jezivo. I onda pita, ono, to sebe uhvatiš kad pametiš nekom ko je mlađi i pričaš, kažeš, ujevo te, to sam ja čuo pre 45 godina, to mi pričao neki deda. Ja mu rekao, šta mi ovaj priča, šta mene interesuje, šta, kako on živeo, neću ja tako da živim, a sad ti nadmećeš svoje. No, da se vratim u tu priču, da je, ja to emotivno shvatam dan danas, zatvorim oči, zamislim neku tačku, gledam tu i vratim se u to vreme. Pokušavam da reprodukujem ta dešavanja, preko emocija se uči, to je deo marketinga, zato mislim da je to jako bitno, tako ljudi i pamte, storytelling ili priča, to je jedino što se pamti na kraju, ono. Da li si bio dobar ljubavnik, nije toliko dobro koliko se priča o tome da li si bio dobar ljubavnik muškog, ženskog roda, nije ni bitno. Eto, da se vratimo na ono dešavanje, mali izlet. On je bio negativac, ovaj drugi kaže, da, doći ćete. A on mi kaže, dođite u tipa 8 ili 7, mi krećemo od 9. Znači, ja da dođem samo sad ranije prego što oni krenu. S tim mi on oduzeo odmah kontrolu ulazu robe, ne mogu da prošetam kroz, ne mogu da pričam sa osobljem, sa svima. I ja, ne, ja ću doći 3 sata ranije. I on kaže, ne, nema potrebe, ali ja neću drugačije da radim. I onda ovaj kaže, onda nemoj da dođete, taj menedžer, negativac, a taj supervizor, odlično, vi će da dođete, super, hvala. Ja dolazim i nema tog menedžera. Ja rekao, on je na odboru i pitam deta čovjek, a ne, on je prebačen u drugu jedinicu. Wow, šok, šta sam sad uradio, ovaj će sad da me juri, on će me zgazi sad, kad me vidi na parkingu, ubiće me, uzeo sam njegovo mesto i tako dalje. No ja, onda krenuo se bavim s tim. Zašto tako mlad, neiskusan, žuto kljunac kontroliše toliko veliki sistem? Zato što i sistem uči, sistem živi. Sistem ne živi sam po sebi. On ne može sebe da obnovi, jer je u sistemu, u kolovozu, u toku, u istom blatu. Nije loše blato. Ima zdravo blato, ima i loše. Ako si u zdravom, ostani, ne mrdaj i uživaj. Ako si u lošem, beži. To je poenta. Sistem, jedan kolovoz. Ja dolazim iz 5-star gastronomije, imam druge parametre, a taj Nemac je ukapirao da su oni u sistemnoj gastronomiji, kulinarstvo sistemne gastronomije, znači šturo, bezbojno, bezukusno, oni bace 50 kila nečega zato što nije bilo al dente, a ne mogu da napravi iz te testenine neki đuveč ili neki šta god drugo jelo, da ga optimizuju za bolje, jer nemaju to iskustvo, im ne piše u sistemu, ne piše u normativu. Tako da sam ja kao neki indijanac tu bio pozvan, da kao gusar, onaj sa Kariba, uletim sa mačem i pokidam sve živo tamo šta ne valja i to napišem. Pustili su me da radim, bili su jako fini, jako ljubazni, najgore je bilo što sam morao da ustanem u 3-2 sata da vozim, da bi stigao da radim, ono, u 5 da krenem da radim i ostanem naravno do 18. To je bilo žestoko. Radio sam nekoliko nedelja, to je bio taj probni rad, podneo izveštaj, taj bio presrećan, dao otkaz šefu kuhinje, zaposlio drugog, ne mene, nije bila moja pozicija, i ja sam dobio ugovor na godinu dana biti konsultant u kompaniji Daimler Chrysler Food ili hrana proizvodnje. To je za mene bilo ludo. Najveća kapija, kucaš na najveću, da li na najveću ili najmanju, sve je to jednako, to je za buduće konsultante ili poslovođe, sve je to isto, kapija je kapija. Čovek je iza toga, kapija, kogod da je veličine. Možda ona veća krije nešto iza toga, znači krije. A ta manja možda nudi više nego što ti misliš. Tako da nema tu parametar, sve je jednostavno, zavisi samo isključivo do tebe. Koliko imaš, da ne kažem onu narodsku stvar, hrabrosti koliko imaš. To mislim da je malo i ludost, a naravno na kraju i te sreće. To ti je ključ za ulaz. Opstanak je znanje i delo. I samo rezultat. Delo. Rezultate, da. Ono što je meni bilo fascinantno, kada ste mi prvi put ispričali detalje iz te priče, je da to je trenutak u vremenu
kad vi znate svoj posao, ok, nije to nešto čime ste se bavili, ali imate hrabrost da uđete u to i ono što treba da isprodukujete u tom periodu od nekoliko nedelje je nekakav izveštaj na osnovu koga se deluje dalje. I sad, nemate vi iskustvo u upravljanju takvih stvari. Nemam. I to nije po nekom sistemu i strukturi kako bi trebalo da bude. Tako je. Ali je prihvaćeno zato što je sadržaj unutra sjaja. Jeste. I da, taj sadržaj će biti još bolji kada se strukturira na tako pravi je. Način. Baš tako. Kad ja idem da učim, sad sam ja došao u taj kolovoz, u taj sistem, kolutečinu, u toj situaciji, sad ja moram da naučim to da napravim bolje. Tako da sam sebe autokontrola, samokontrola je jako bitna, naći meru i put. Pardon, prekidam, ali htio sam da dodam to, sad je taj zaključak tako izvodljiv, zašto posle toga bilo jako uspešno. Ja sam učio, nakon toga sam išao u škole, bate nema, guliš, i noćnu, pa čak je bila i prva online, ja sam učestvovao kao prvi online kandidat na probu za višu ugostiteljsku školu koja je lansirala prvi put online obuku, ali u smislu online, dobiješ CD pa ga, ili kasetu, ne, CD bilo, da, CD, guraš CD, dobiješ tvoje seminare i taj kod ti oni pošalju putem telefona, te zove, znači, da ti ceo materijal, ali ti ne možeš da otvoriš, nemaš neki kod da se tamo uloguješ. I onda polažeš ti to i ideš fizički još tamo lično daješ ispit. To je bila prva online škola. Da, tu sam išao da bi naučio ono što mi fali. U tom trenutku, nakon tog posla sam razumeo da mi treba razvoj, da volim kulinarstvo i da neću odustaviti od toga nikad, koliko god to smetalo moje ženi kući ili nekome drugome u kuhinji, volim to i smatram ako poštuješ namirnicu, poštuješ čovjeka, poštuješ život, poštuješ s tim i zemlju, poštuješ, veruješ u nešto, poštuješ život, suštinu. Hrana mora da bude iskrenost i tako treba da se posluje. No, da se vratimo na to, pardon. Dali ste fantastičan nastavak onoga o čemu sam ja krenuo da pričam, upravo to da je to opet još jedna prilika da se nauči nešto i da se čovek unapredi. E sad, hajde da pređemo na priču Saša Mišić u Srbiji i hajde da krenemo sa tim kako je uopšte došlo do ideje da se pravi paklena kuhinja koja vas je negde lansirala da kažem u vidljivi deo spektra za većinu ljudi. Sad je to više nije ono nekakav master šef koji je negde, sad je to već je. Čovek iz naš komšije. Znam gde živim. Znam gde živi. Da, da, jeste. To je bilo kao i sve planski, jer sam napisao plan, u tom planu je pisalo povratak u Srbiji, gde sam, verovali ne, tad se zvala televizija Vox ili Fox, prva Fox. Srpska, ne znam sad više tačno, da. Ja sam dumao sede u Nemačku, na mojem planu je pisalo kulinarska emisija 4 minuta, kuvanje sa decom. Ja sam ukapirao da to ne postoji, nema ga u Nemačkoj, onda ga nema u Srbiji, zagarantovano. To ću da ponudim svim televizijama, onako iz nemačke kancelarije moje, imam ideju i to ću im pošaljem na e-mail, upit, pa moj CV, pa predlog, pa scenarijo čak, sve živo. Čovjek uradio, Saša, naravno pitao nekog i taj je to uradio na nemačkom, ja preveo na srpskom, to je bilo katastrofa. Imam taj dopis arhiviran, znači ne smem da ga otvorim, sramote. Verovatno su se smejali ovi preko koji su dobili i misli, vidi, dođite ovamo, pogledaj kakav ovaj lik, neki naš gastarbajter iz Nemačke nam piše šta mi treba da radimo. Pritom ne zna dve rečenice, sastaje na srpskom. No, tu je bila ideja, ta emisija i tako dalje. I vratio sam se u Srbiju, ili nastavio sam da živim u Srbiju. Nisam se ja vratio, nego nastavio u tom domaćinstvu gde sam ja živio. U Nemačkoj je bila Srbija prisutna. Hranom, muzikom, plesom, govorom, tekstil, ma sve smo dovlačili iz Srbije, ne znam iz kog razloga, ali jednostavno tamo je bio naš Srbistan u stanu. I tako da sam se ja vratio, ali nisam se vratio u tu Srbiju odakle sam došao iz tog stana, to je bila drugačija, to je bila melodična,
topla, simpatična, okrugla, vesela, slovenska duša, topla, mirisljiva, mirna, neagresivna. Bum! Druga priča, realna Srbija ili real Serbia je bilo divlje, negde ono predvorje pakla, otprilike. No, to je bio povratak. I onda prođe neko vreme, dolazimo do te, naravno, radim usput, učim gde sam pogrešio, što sam došao i tako dalje, kajem se 108 puta, sad bi imao stan negde tamo, sad ovde gulim, svađam se sa komšijom, tužim se za 7 metara zemlje koje već 800 godina zna se da je moje i tako to, ono, standardne priče. No, radim u Maderi, Beogradu, tu sam šef kuhinje, da, to treba spomenuti, da, šef kuhinje u Maderi. Jedno od najluđih iskustva u Beogradu moje. To je kao da dobiješ batine, a ne znaš od koga, i moraš sutradan ponovo da se pojaviš tu i opet očekuješ batine, a nije samo drugi dan, nego znaš da tu moraš da ostaneš 3 godine. To je tako otprilike, pošto mi samo razumemo novčanik i batine, ne svi, ali neki od nas, tako da razume. To su večite dane mrmuta batine. Radim tu kao šef kuhinje, ludilo, puno posla, baratam sa kuvarima, sprovodim jela, daj ono, konobare, gde treba da odnese, menadžer dođe, kuka, gost se žali, nestala voda, idi kupi i tako dalje. Struja nestaje, to je Srbija uživo. Znači, borba, i ja sam imao sa sukane te rukave po neki ožiljak, i ja sam grizao od nervoze taj brk, nisam nož držao, ja bi vjerojatno nekog ubio ili sebe u tom. Emotivna, kuhnja je emotivna. Znači, ono, borba, izdaju se jela, fight, da to izdaš na vreme, da me neko ne okalja od kolega koji mi podmeću nogu ili od konobara koji namerno nose za pogrešan sto jer očekuje svoje bakšište. Ono. I zvoni moj mobilni telefon. To je vreme kad je bila mobilna telefona i zove i neki Rade, koji je kriv, Rade Radovanović je kriv i dužan što sam pakleni kuvar postao. On me zove, neki lik, Rade, i sitan glas, a ja naviko samo na grubo, u kuhinji je, kad nekom opsuješ ujutru, da, mnogo viče, i kad mu opsuješ bučno, onda je to pozitivno. Ono, desi jebem, ajmo da radimo, važi šefe, to je lepo, znači sve super, volite šef. No, taj Rade zove i kaže, dobar dan, moje ime je Rade Radovanović, ja sam scenarista za emisiju Hell's Kitchen, formatu Paklena kuhinja, studio, mudio, Universal, Pictures, blablabla, sve to u glavi. Ko si ti? A ja frka, gužva, ko si ti? Pričaš šta hoćeš ti od mene. Ko si? Ja sam, ma ne, i spuštam, rekao, koja budala, što me, to me neko zajebava, neko me zeza, opet zove taj Rade, taj broj, alo, nema da spuštate slušalicu, molim vas, radi svoje emisije, vi treba da budete voditelje, bit ćete jako poznati, i on jako brzo, on sve jako brzo priča, ja kaprija ću da spustim ponovno slušalicu, i ja opet spuštam, on zove treći put, i ja, Rade, jeb, ako još jednom zoveš, ima da te a nakon toga ću da te ti jasno klik. I prođe sat vremena, ja i dalje u gužvi, leto, puna terasa, nije prestala gužva. On opet zove, ja, e sad ću da ti... Sad ću da te odrobijam. Da. I onda on jeste, i onda on kaže, ja sam u bašti sa svim ljudima, to je vaša i moja poslednja šansa za Srbiju i za taj format. O, čekaj, rekao je, on je u bašti, znači tu je. Jao, sad ću da ga... I tako dalje. I onda je rekao ono za nje i ja, preuzmi, sad se vraćam. Idem ka bašti iz kuhinje i prolazim. Sad ću nekog da razvalim tam. Kogod da ima ovih svedoka, ima da ga pojedem. Pre toga nešto drugo. Da uradim. I onda on... Nije on 1,40 m i nije ni problem da ima neko 1,40 m, ali on je bio jako niži od mene, a ja nisam džin. To znači, i gleda me i ja rekao, ja sam Rade, ja, šta sada ti radim? Ne mogu ništa ti radim. Rade, što me zezaš tako? Što mi... Slušaj, ovo zvuči neverovatno, ali tako je. To je to. Moraš da mi veruješ. To je dobrobit za tebe, za mene i za projekat u Srbiji i za Srbiju. Ubiću te posle ovog.
I on mi pokazuje neki sto gde sedi 12, ja ih zovem šminkera. Iz kog razloga sam zvao šminkera? A da, bili su šareno obučeni i svi su bili više onako cool, fancy, ležerno, niko nije imao sasukane rukave, niko imao ranu, znači nisu iz mog faha, znači kao kuvar, ja razmišljam, to su neradnici. Ovi ne rade, on ne zaslužuje da živi, sad ću da ih pojedem. I ja prilazim stole, vidim da je jako ozbiljno, čujem na nemačkom, jedan kaže, to je on? Da, da, to je on. Izgleda okej. Okay. I ja, wow, ovaj priča nemački, ovaj engleski, ovaj Srbin me dovuko, to je izdaja, to je boj na Kosovo, dovukli mi da mi seču glavu. Znaš, ono, ne znaš o čemu, sada već ne smem nazad, moram kao heroj da izađem iz te priče, ne mogu nikog da ubijem tamo, javno je sve. Ja jesam. Šta je potrebno? Grub, na grubom srpskom šta je potrebno? Ne razumemo srpski ili engleski ili nemački, ja nemački. Engleski mi teže ide malo, malo bolje od srpskog. Šalim se, tu je negde. Nemački lakše. I ja o čemu? I onda mi oni naravno ispričaju. Mi smo imali casting ovde, sad ide ono što ne sam nikome da kažem u suštini. Ali prošlo je nekoliko godina, smem da pričam o tome. Da, mi smo pravili ovde casting. 5000 i nešto potencijalnih kandidata je bilo za tu emisiju, voditelja. Od toga 3000 i nešto je izbrisano zbog falč biografije, lažne dokumentacije. Nemac proverava kad dođe. Ne može da mu piše da si bio šef kuhinje u Hiltonu, kad nema u Beogradu Hiltonu. Mislim, ono, ako si naveo Beograd, ima ga, naravno, ali tada, teo sam kao sinonim to da kažem. A od toga 500 nije došlo, 200 ne možeš da pogledaš, nema nijednog zuba, ovaj alkoholičar. I fakat, dva lika je ostalo i mi smo odlučili da nemaju karizmu za to. Super. Rade, to je taj. Na večeru koju smo rekli, idemo da večeramo u Maderu i za dva dana via Germanija i New York, odakle, via München i New York, gde su te kompanije, vraćamo se. I to je. Nema paklena kuhnje i Hell's Kitchen u Srbiji. I Rade nam rekao, ovo je posljednja šansa, vidio sam lika koji tamo radi, došao iz Nemačke, rastura ih, doveo disciplinu, čisti, uveo sanitarna pravila, pored naših pravila što mi postojimo, jako je agresivan, nikoga ne voli, ceo grad ga izbegava i on je još živ. To je za Srbiju nešto ono što je u struci živ, nisu ga ubili, ono, kao, da li je moguće? Jeste, i nema bodyguard. On, ok, ajmo na večeru, njima to ništa nije smetalo. I onda smo tu pričali pola sata, pa sam se vratio u kuhinji i ubedio me taj Rade da idem na posljednji, oni su tehniku još nisu skinuli, bio neki splav. Godot. Uh-huh. Da. Gde se to radilo i rekli su nismo još skinuli tehniku, produži dan plaćanja, kažem da vrata ako su nešto, a oni, naši naravno, naši nisu ništa skinuli još, jer to kod nas malo fali, čeka se. Sutra, to je poslednji rok, ja ne, ja radim, imam ovde tri grupe, vodim ekipu, šta mene briga šta se dešava vani, moja porodica, ekipa je kuhinja, restoran, borba, jesmo rekli da mora da bude vera, poverenje u vođu. Sad da napustim, ne samo što ću teško da se vratim, nego ima da me pojedu, da me zezaju, ideš u glumce i tako dalje. Ja ne znam kako, ali uzmem slobodno to prepodne, inače tamo, da, to smijem sad da kažem, mada nije zakonski. Radio sam više od 8 sati, iz nekog razloga u gostiteljstvu se radi više od 8 i više od 12 sati, kao šef kuhinje više od 18 sati i tako dalje. Da, spava se? Nikad. Ok, da se vratimo. Ja kažem, dobro, dolazim na to, na taj tvoj, kako ga zoveš, casting, na casting, ok. Ali, je li mi to plaćeno? Pazi, ja želim da mi se to plati. Iz kog razloga? Uzimam slobodan dan, pola. Ja moram da hranim porodicu, meni treba pare, radim. Kaže, nije plaćeno sale, ali bit će jako dobro za tebe. On mi čovjek, da me urazume, odvoji dva sata, molim te, dođi, ubiću se. On nervozan, on već kaput. Tu mu izmiče projekat, s tim izmiče i druge stvari. No, došao taj dan,
pojavljam se tamo, uskraćena verzija, snimatelj, kameraman, tonac i sve ostalo, režija, reditelji i svi ostali su Srbi, sem vlasnika jednog, drugog, trećeg, petog formata. Znači, Englezi, Nemci i Srbi. Srbi izvode rad, ja Srbin, nemački govoreći sa američkom sertifikacijom škole, a ono, Amerikanci i Nemci stoje iza. Prvi kadar, naravno neka velika biblija, scenario, gde piše Mišić radi to i to, okrene se, kaže to i to, sa pogledom preko ramena, direktno u oči onog sokola koje je preleteo toranje. Tako, ja niti znam da čitam, još uvek, ćirilicu, nisam je učio, a to je sve na ćirilici pisano. Ja to pogledam, imaš 3 minuta da naučiš. 3 minuta, brate, ja nisam voditelj, niti glumac, ja sam kuvar, a ne znam da čitam. Ja to zaobiđem i ne čitam, naravno. Kameraman kaže, ajde, i ton, ostalo, sve to kreće, kao što se snima Hollywood, šalim se, to je bio moj Hollywood, i cilj je bio da je uđe na prednja vrata i da krene rasturanje toga što se već radi. Međutim, ja jok, ja uđem na poslednja vrata, krenem i kaže kameraman, ne tamo kretenu, moraš na glavna da uđeš. A Nemac kaže na nemačkom, onda na engleskom, ne, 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 pusti ga, nek radi, pusti ga. Ja, ma ko vas šiša, samo da završim ovo. Rekli su mi da treba da uđem u kuhinju, da vidim što ne valja, da kažem, idem kući. Ja ljut ulazim, paf, bam, bam, levo, desno, jako strogo. I pregazio sam kolegu tamo, prvo nije očekivao, drugo bio zapanjen onim što ga pitam. Ja prvo neko pitao, ovi drugi nisu pitali koji su bili, nisu samo rekli ovo se ovako radi. I ja bam, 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 rasturam, izlazim napolje i to je to. I napolje, i to je trajalo za mene 3 minuta, ali trajalo je sat vremena. I ja izašao napolje, kameraman ovako, Sale se zove, on ovako, i nasmejan, a Rade, on plače ovako, suze tu, radosne, a Nemci, Nemac ne može odmah da pokaže sve. On, to znači, nije loše, neće te ubijemo. Ja, je li to to? Jeste. Ajmo mi da sednemo, da pričamo za angažman. Angažman? Ja sam obećao Radetu da ću da dođem, ja sam to ispoštao, ja moram da vratim, da se radim. Puf, ja, paf, paf, nazad. Sutradan telefon ne prestaje. Da skratim, ubeđivali su me nekoliko dana i ja pristao, potpisao, krenuo i to je to. I živio sam svoj život, radio to što radim, i to još neko snimao. Puno zahvalan, puno sam naučio, ispunio sam jednu tačku još više što piše na planu, nije bilo 5 minuta, ali 45 minuta sada, i obišao sam, imao sam priliku da obiđem celu Srbiju, bukvalno, i inostranstvo, bilo to i Montenegro ili Crna Gora, i puno ljudi sam upoznao. Našu, a ovo je uvod u današnji posao. Da nisam tad obišao celu Srbiju, ja bi dalje bio Nemac u glavi, u radu, u poslu. To je dobro. Zadržati njihov sistem, to je tačno. Ali treba ga modifikovati. Prilagoditi tržištu. Da, prilagoditi. I to je bilo zato što sam putovao sa Paklenom. Ja sam video, naravno moje prethodno iskustvo dovodi do toga da mogu da filtriram šta mi je pozitivno, šta ne. Da ne bi imao, ne bi ni naučio, niti znao šta je dobro. Šta je bolje za mene ili lakše. I onda sam ukapirao, umem da motivišem osoblje, prate me, ali moram da se borim na početku za tu veru ili to praćenje. Znači, vraćam se opet u ono moje iskonsko, kuhinja, borba, vatra, para, ekipa, tim, vera, pobeda, rat, to je krv, to je ponos, to je ludilo. I to sve uvesti u sistem. I to je bio onda ključ za ostatak, gde je pozitivan ishod bio da sam razumeo bolje kako da radim, a drugo negativno je bilo, ne ono što puno putuješ i spavaš po hotelima, što se kupaš u džakuzijama, što te voze limuzine, šalim se, ništa toga nije bilo, nemoj da mislite da je to tako, mora to provokativno da kažem. Nego, negativno je bilo svemu tome, ja sam video koliko na terenu
mi ne znamo. Nisam ja najpametniji, ali imam ponos, imam tu nacionalnost, volim da moja nacija ili moj narod, moja zemlja perspektivno u kulinarstvu stoji, da poslujemo dobro, smo poznati kao dobri kuvari. Ja sam vidio sve to suprotno i mene je bilo stid i sramota posle toga. Lično, srpski kuvar, meni je bilo uvredljivo. I ima, naravno da ima dobrih, i većinom su dobri, ali nemamo taj sistem. Mi se uvek borimo za neke lične stvari, a ne za tu uopštu etiku poslovanja ili etiku kuvarstva. Onda sam to otkrio, wow, to je negativno. Lično sam to shvatio negativno. Što moj narod u tom fahu nije bolji? To mi je smetalo. Ili ta zemlja, ili ti kuvari u toj zemlji, tu su i druge nacije prisutne, ne samo Srbi. To mi je smetalo. I to me je dovelo do toga da, e, sada idemo u poslednju fazu. Sada ću svima da pričam sve ono što znam. Ima da pišem, ima da pričam, ima da postavljam, ako treba online, na mesec ima da projektujem. I samo toliko para ću tražiti koliko mogu da pokrijem troškove pokretanja toga. Zašto? Nisam ja niti Rockefeller, niti Rothschild, niti Merkel. Znači, nisam ja onaj što vadi pare od nekud. Ne, ja njih moram da zaradim stvarno. E, imam i za koga da ih zaradim, ali ja mislim da kroz to bit će jednog dana mojoj deci, makar kao gosti, bili u nekom restoranu bolje. Znači, ne mora da znači da oni budu vlasnici ili uopšte kuvari ili da se bave s tim. Nemaju neki mnogo afiniteta od tih. A u stvari ima ih. Dvoje njih ima afinitet, ostatak ne baš. Znači, nije poenta da li će oni lično to koristiti kasnije. E, moj tata je bio, ima više, mi sami znamo kako prolazi neko kome se napravi spomenik. Ili mu se skine spomenik, ili mu se prežvrlja. Tako da ni jedno ni drugo nije dobro. No, sam kvalitet ugostiteljstva bi raso, s tim bi bili bolje na tržištu, a to je bio moj životni zadatak da sa varjačom vodim tu borbu koju su drugi pokušali na drugi način. Ono gde se razumem. Sa iskustvom. To su te... nije to bilo ubrzo. Ja sam sad pričao sigurno 3,5 sata bez prekida. Jedna od stvari, mislim, direktan povod za gostovanje je bio kurs na koji sam ja naleteo i učinio mi se jako interesantnim upravo zbog tog širokog pristupa koji u suštini ono nije kurs za kuvare, ono je kurs za kuvare, menadžere, konobare, vlasnike, buduće. Sve koji razmišljaju i koji su deo toga. Da. Svako može da nađe nešto što ga interesuje, a opet, jeste, kako rekao smo, treba i da uđe u ono što ga možda ne interesuje, jer čuda može da sazna tamo. Da, i da mnoge promeni. Stvari. I da promeni. I tu je prosto sve nešto što sam smatrao da može da bude veoma korisno ljudima koji ulaze u to. E sad, kroz celu tu priču sa paklenom kuhinjom, koja je definitivno doprinela vidljivosti i svemu tome, uvek postoji, kada se nešto snima za televiziju i reality je program u svojoj suštini, uvek postoji neko pitanje koliko toga je zapravo namešteno, šta je namešteno, šta nije namešteno. Mislim da je dobra stvar to što vi niste glumac i, mislim, to se vidi. Apsolutno. A i rezultati se prosto kroz neke aktivnosti vide. Kako je to izgledalo što se toga tiče? Kako je sa te strane ono, nekih očekivanja, taj format ima svoje pravilnosti da bi da to ostala paklena kuhinja. Da, da, ona mora da funkcioniše na određeni način. Yes. Kako je to funkcionisalo i šta su neka, ne moramo previše u detalje, ljudi su to i gledali, ali šta su neke ono, neke stvari koje možda možete da izvučete kao zaključak, kao najčešće greške koje zapravo mogu lako da se poprave, a mnogih ljudi koji ulaze u tu priču prave? Hvala na pitanju. To je ono srž i suština s čim se mi svi bavimo, koje učestvujemo u tome, pa i vi u ugostiteljstvu, turizmu, hotelijerstva. Svi mi smo negde učesnici u tome. I onaj što sadi papriku, i kuvar, konobar, menedžer, i vi, i ja, i onaj u školi, svi mi učestvujemo i
toliko smo krivi i odgovorni i zahvalni i treba da budemo zahvalni, kao i svi ravnomeno, hoću da kažem. Najveća, to je i pitanje za rešenje, ono čvor, koje se, ugostiteljski čvor koji se preseče s tim, bi mogao se preseče, jako lako. Mi ne slušamo nikog, ni sebe, kada ti kaže puklati, žuriš, pukla ti je guma, a ti se ljutiš i kažeš sad bi mogao da sam već tamo, sad sam ovo, gubim vreme, ono, mrtav si, umoran, zaspio si, a guma nije pukla slučajno, nego ti je nešto reklo, stani čoveče, polako, razmisli, opusti se, odspavaj, šta god. Mi ne slušamo ni sebe. Naveo sam taj drastičan primer situacije. I svega toga se videlo da ne slušamo, ne čujemo i ne razumemo se uglavnom u tu celu sferu. Nemamo celu sliku, nismo edukovani, nismo obučeni, nemamo ptičiju perspektivu, nego se uvek ubacimo kao vlasniku rov i odmah kopamo. Odmah, kidaj, ja ću to, beš tamo, ja ću, a ja kuvam, ja služim, a kući uveče vodim knjige. I naravno da mi tu promakne dve nule. Imam problem, knjigovođa zove i kaže, bate, mislim, nemaš para, zatvaraš. To je jedan primer. Ne znamo, nećemo da pitamo, ubacimo se odmurom, ja to znam, hoću sam. Moj deda bio kafandžija. Kad je to bilo? Pa bilo je pre rata. Pre kog rata? 99. Pa drugog, pre prvog, pre prvog. Brate, pre prvog je bilo jedno i jedno piće, pet si popio, daj mi pare za šest. To je bilo ugostiteljstvo tada. Sada je komplikovano. I to mi olako shvatimo. I većina njih, 60%, uđu u tu priču ugostiteljstva sa imam nešto više para ili manje što želim da potrošim, uložim ili da iskoristim. Hoću sebi ili ženi da napravim dnevnu sobu. I bit će najbolji restoran u lokalu ili u zemlji. Ima da dovedem najskuplje kuvara sa najskuplje namirnice i bit će samo najskuplji gosti kod mene. To je jedna varijanta. Jako malo su i naravno da je to fatalno. Prvo, da li si ti radio istraživanje tržišta? Ne. Zašto? Pa bit ću najbolji. A ko ti kaže da si najbolji? I među kojima si ti najbolji? U kojoj kategorizaciji konkurišeš? Da li si trenirao? Da li imaš dobre patike? Da li imaš osoblje? Da li si u kondiciji? Da li si plasiran? Da li si rangiran? Ko ti se bavio marketing? Moj sin od ujaka zna sa kompjuterima, on će da pusti na fejsu neku reklamu. To je onda tako te fatalne strukture dovode do dileme. I onda ljudi zovu, kao što je bilo u toj emisiji, i pre toga kao konsultant i posle toga. Uvek je isti poziv. Uvek je isti. Nešto ne valja, oni ne znaju da rade. To je uvek tako. Da li menedžer ili vlasnik, koji oni? Uglavnom kuhinja, jako malo servis, jer servis očigledno još uvek nije toliko bitan u Srbiji, što je loše. Strašno. Strašno, da. 100% strašno i loše. Niko ih ništa ne pita, glavninu ne pita. Oni su izvođači. Nažalost, imaju toliko lepi zanat, toliko lep poziv, ponosan gospodski poziv. Ne sluga, nego gospodin koji barata ukusima, mirisima, hranom i emocijama gostima. To je konobar. No, domaćin. Domaćin, jeste. Što pripada, domaćin pripada na Balkanu, domaćin je dobar čovek. Znači, tu smo. Mi smo domaćini. Samo treba prebaciti. No, ne možeš ti da budeš domaćin dobar u tvojoj struci ako ti neko komanduje koji nije iz tvoje struke. Što je na ovim terenima Balkanu jako često se pojavljuju u svim sferama. Struka i tako dalje. Nestručni ljudi vode negde ili odlučuju. To su ti pozivi. I onda, to je fatalno. Oni nešto. Na kraju se ispostavi da nisu oni, nego da je on. Onda se suoči sa tom situacijom ili ja to uradim. Na ne baš... Suptilno, znači. Da, baš aktivno. Bilo kome preko puta, kažem, na primer,
neću navesti detalje, ali neki lik od kojeg treba svi da se plašimo. Zato što taj lik ima neke veze iz bivših podzemnih voda toga grada koji su se bavili nekim lošim stvarima. Mogu sam da kažem i neki bivši kriminalac, nije bitno, ali nisam rekao, opisao sam. I taj lik meni preko puta, on je vlasnik restorana i ja mu kažem, slušaj, nisi ti, nisu oni krivi, ni ovi, ni gosti, nego ti, ti si to propustio, radiš toliko godina, napravi si mnogo problema koje ne mogu da se izbrišu tek tako, traje ti toliko koliko si pravio problema, još toliko ti treba ako imaš sreći, ako pratiš šta ti kažem, a prvo je da ti više nijedan, da ni minut ne boraviš više na ovom objektu. To je takom nekom liku reći tako nešto, to je hrabro i tu ti treba bodyguard, pancir, treba ti veza sa rečnom policijom na Dunav da to odmah vade ako si u betonskim čizmama. Znači, moraš da imaš mnogo veze da to kažeš. Ja ništa od toga nemam, ali tad nisam imao, nemam ni danas, nego bavim se jednostavnom istinom to što se zatekne. Zašto nemam taj problem to da kažem nekome? On očekuje od mene rezultat. On možda dobije rezultat samo ako ja mogu to da uradim što je potrebno. A za to mora on to da radi. Znači, ne mogu bez njega da radim. To je ono najveća dilema konsultanta, ako ti je neprijatelj sam taj koji te zvao, a to je često, eto, to je najveća dilema. Ne znamo, nećemo, ne slušamo, ne verujemo, nemamo tu širu sliku, ništa se ne planira. Tek, hvala Bogu, zadnjih, ono, neko deli istoriju, ipak moram to da kažem, neko deli istoriju u svetu i nesvrstane zemlje dele pre i posle Tita, tako i Jugoslavija pre i posle Tita, za Srbiju nema pre i posle, to je to. Tako će i biti jednog dana pre i posle Mišića što se tiče kulinarstva. Tačno pre, malo više šale, ali tu ima istine, pre 10-12 godina, tražio sam bosiljak i avan. Bosiljak na pijaci, avan u prodavnici. I smejavali su me na pijaci, rekli, bosiljak, to ti je ono što stavio u crkvu. Tu imaš pored crkve, raste negde. Aha, nemate. Ma kaki, beži, bre, tamo imam druge kupce. Okej. Okay. Odem u prodavnicu, avan, šta ti je to? Pa ono, avan je tučak, to kod apoteke iz izloga, ako ti da onu metalnu, to je to. Molim, nema, au. To je bilo tad u gostiteljstvu. Pričamo five star i domaćinstvo. Sada, posle, Saše, svako domaćinstvo, ja garantujem, većinska domaćinstva, ajde tako, da ne garantujem ono što ne mogu stvarno, ali verujem u to, znaju šta je avan, znaju šta je tučak, pravilno, i znaju da treba da pravi svoju mešavinu začina, bave se hranom, edukuje se privatno lice više sada hranom nego kuvar tad u moje vreme kad sam se vratio. Tako da ima naravno vajde, ima korista i super ide i sad se prelazi online. Kurs je negde sabrano znanje i iskustvo iz prethodnih nekoliko decenija. Nije prvi kurs koji postoji kod DAS, ali je prvi kurs u svojoj oblasti, naročito kada pričamo o online sadržaju. I on podrazumeva ne samo nekakve videomaterijale i te stvari, nego i gomilu nekog drugog dodatnog materijala za usavršavanje. Gledajući to sve sa strane, izgledalo mi je veoma interesantno. Hvala. Kažem, to je direktan povod i da pozovem, jer to onda znači da kroz tako neko rešenje to znanje može da bude dostupno mnogo većem broju ljudi za mnogo manje novca nego što znači angažovati nekog konsultanta. Što više novca, pardon, što prekidam, kad su već tu, što više poenta moja bila, što više obrta, što manje novca meni treba da to produkujem, proizvedem. S tim što manje novca on ima da to kupe. Tako da jednog dana ako dođem na nula, onda je to. Onda je to simbioza. Znači nije suprotno. Što više njih traži, povećavaj cenu. Ne, što više traži, smanjuj cenu. To je poenta. Ako su već došli do kursa i interesovanja i mnoštvo zainteresovanja, to je poenta, to je ideja. Mislim, jedna vrlo bitna stvar je što smo svi negde shvatili koji smo prethodnih
godina delili besplatno svoje znanje da. I da ljudi mnogo manje cene znanje koje dobiju besplatno od znanja koje plate. I zato mislim da je vrlo značajno što kurs postoji. Takođe mislim da je super da ova sadašnja situacija, mislim nije super situacija sa koronom, ali je super reakcija na situaciju sa time da to bude još povoljnije. Tako i je. Da ljudi iskoriste ovaj period da se usavrše i da jest. Ako ništa drugo razbiju sebe neke iluzije. Jeste. Ja često tako. Kažem kad pričam sa ljudima i kad pričamo i consulting i rad sa njima, kao hoće da pokrenu biznis, pričamo o tome, potpuno je okej da zaključak bude ja ovo ne treba da radim. Mnogo je bolje da zaključiš da ne treba to da radiš, jest. Nego da kreneš i napraviš sebi problem. Jeste. I drugima uvučeš porodice i porodice u tu priču. Hvala, to su velike pohvale, to je ono što smo onda uspeli, nije to Mišić Saša sam uradio, to je ekipa od mnogo ljudi, mnogo godina rada, ne samo mojih, nego od drugih. Svako radi, bavi se tim što najbolje ume, tako da je tu bila simbioza dobrih ljudi, mladih ljudi, mislim i na mene, ja farbam ovu bradu, to je da bi delovo starije, kao... Da bi bio autoritet. E to, da, mora, autoritivno mora da se sve radi u Srbiji, to nema drugom. Ima jedan mali vic da ispričam, ako smem, ono kao da se razmrdamo malo od tih, od tog samohvaljenja, od Mišića svo vreme hvali on sebe šta je sve radio, ali poenta da neko iz te priče što sluša nas ovde čuje ili vidi nešto što ga interesuje, nešto što mu promeni svest na bolje, poslovanje, razmišljanje. Znači, pozitiva je u pitanju. Koliko god da treba da budem klon, decenija, to ću biti ako pomaže to svima nama da razmišljam drugačije. Nemam problem s tim da stavim crveni taj nosić. Lepo mi stoje. E, zato i taj vic. A taj vic, ono, znamo mi onaj klasična vic, ono, imaš dlaku u supu, kaže, da viš kako pravi će vap, pa tek punjenu papriku. Taj vic znamo, neće da ispričamo, taj, nego isto se radi u kulinarstvu, u gostiteljstvu. Da, nije to vic, nego je crash sistema. Umor. Ja se samo kako sećam je jednog trenutka šta je meni privuko pažnju. Znači, znao sam da postoji, počelo je da se vrti, onda sam video tekst koji mi je bio genijalan. A taj tekst je priča zašto je pitanje gde je toalet toliko važno i zašto gotovo niko ne razume tu celu priču. Mogu da ga nađu na sajtu, ali da damo poentu pa da ljudi pročitaju i malo razmisle o svemu. Važno je da pitaju gde je toalet, jer to znači da nisu bili tu, to znači da su to novi kupci, to znači da postoji sveža krv, to znači da priča raste, da ima svoj potencijal. Ako svi znaju gde je, onda se vrti ista grupa ljudi i to je problem. Mislim, nije ni to katastrofa, to je ako u nekim slučajevima dobro, jeste. Ali ako vrlo često ako su ambicije veće, to je baš veliki, veliki problem. E sad to za ambicije u gostiteljstvu, ono, to je bilo postavljanje te veće slike, jedan deo toga je aktivno planiranje gde sam, šta će biti, kako će se razviti, šta očekujem, ko je rezervni plan. To uopšte je planiranje, neka strategija. Ambicije, koliko imamo? Mi imamo ogromne ambicije. Zvuči se negativno, ono pričam kao, ali tako je, mi smo ambiciozan narod na ovom Balkanu. Megalo je nama ono kraj, to uglavnom o tome i razmišljamo i mislimo. Megalo znači kao nama, svima poznata igrica riziko ili risk na engleskom. Strateški povlačeš svoje poteze i postavljaš svoje resurse, to su vojska, negde da odbraniš ili osvojiš neki kontinent. Ako povlačeš sa Južne Amerike na Afriku, oslobađaš granicu prema Severnoj. Znači, šta god radiš, mora da bude promišljeno, ne jedan, nego pet koraka napred. To je ugostiteljstvo, to mi ne radimo. A to može da se nauči. Nije to nauka koju je izmislio taj Mišić, nego Mišić je to učio, živeo 30 godina i sada priča svoje iskustvo iz toga, kako sam to naučio i tumačio. Da bi neko na svoj način postavljao te figure kako treba da odbrani svoju teritoriju i da se širi pozitivno, u smislu nekom je nini dobro da se širi, to znači ako prepozna, ej, meni ovaj kontinent dovoljan, neću više, stani i sređuj, uživaj, top. Treba prepoznati na vreme, da.
Generalno u biznisu postoji uvek taj moment da ako si ti zadovoljan trenutnim stanjem stvari, to je potpuno u redu i nije nužno da svako forsira rast po svaku cenu. Ima ljudi koji to prosto ne žele. Ali je veliki problem kada postoji ta disproporcija između želja i realnosti. Kada ti želiš da budeš veći, a nemaš ni znanja, ni kapaciteta, ni mogućnosti, niti možda realno kvalitetom zaslužuješ tako nešto, a imaš tu želju. Najviše zbog toga postoje tu mnogo ozbiljnijih analiza i mnogo pametnijih ljudi koji su to pričali, ali maksimalno pojednostavljeno. Najviše zbog toga što ćeš svaki dan biti nezadovoljan i razočaran. Baš tako. A to je strašno. Tako je. S tim nisi srećan čovek, s tim ne deliš sreću, to je svačiji put, treba cilj da bude. Reset. Ova situacija za njih par meseci, može se kaži tako, dva i po, pa da, već je, je u turizmu, ugostiteljstvu, hoteljerstvu u Srbiji, a i u celom svetu, jer posle Srbije ide ceo svet, mislim, pošto smo tu, ono, da sam tamo, bio bi svet pa Srbija. Ne, šalim se malo. Nema negativnih završetka tih priča koje su krenuli posle virusa. Ne dolaze gosti, brojke su pale u Hrvatskoj, u Sloveniji turizam, inostrani turizam, pao, sad se samo ide interno i tako dalje. Sve te brojke, da se ne kačimo mnogo turizma, turizam je više fiktivna stvar nego što je realna sa brojkama, jer ja nemam brojke koliko je bilo u mestu Kukmangu u Kongu, koliko bilo gostiju na bed and breakfast. Ja taj podatak nemam. Znači, nemamo realnu scenu kretanja tih turista. Nebitno samo iz naše branše. Ništa nije se negativno završilo što je počelo sa tim takozvanim stanjem ili virusu, šta god to tumačimo, udar na turizam, ugostiteljstvo. Naprotiv, imali smo lufta i vremena da razmišljamo, pukla je guma, to je bila poenta, pukla guma, stani, o, Miško, stani. Kupio si salaš, imaš 8 hektara, teo si da kupiš još 25 hektara da napraviš akvapark za gosti iz Mađarske, a sad ne dolaze više Mađari tu zbog ove situacije, nego naši. Znači, mene je, ne mene, nego tog čovjeka ili tu ženu je spasila ta situacija. Zašto? Pukla guma, stao si, razmišljao si malo, da li treba mi taj kapacitet ili koja je promjena potrebe. Tako da nije ovo donelo samo negativno. Ja mislim da ako smo svi ušli u srž onog s čim se bavimo, donelo isključivo pozitivno. Ja bih bio tu konzervativan u smislu da nije isključivo pozitivno, ali da mislim da je niz saznanja koje smo stekli o sebi, svom poslu, zaposlenima, saradnicima, izuzetno dragoceno. Yes. Tek kad vidiš vanrednu situaciju i neko ti kaže, e, znaš one fakture, da. Za 3 meseca ćemo platiti. A nije neko ko nije u poziciji koji je mali i zaista ne može. Ne, nego neko ko koristi situaciju, onda znaš da ne treba da se oslanjaš na to. Koristi to dokle ti se isplati, ali zaštiti i svoj interes u budući. Isto tako i sa partnerima i sa kolegama i sa zaposlenima i sa svim ostalim. Na neki način tu se vidi kakvi smo u suštini. To mi neko... i drugi. A, da, i mi i drugi yes. vide kakvi smo mi i kako smo odreagovali u toj situaciji, koliko je nama stalo. Znači, ja znam nekoliko priča ljudi kojima je biznis sada jači nego što je bio zato što su ljudi svesni da su oni svoje zaposlene zaštitili u ovom periodu. Apsolutno. Najbolje, najviše što su mogli. Ljudi kada su se vratili sa mnogo više elana, jer su shvatili, e, ovo nije samo moj poslodavac, ovo je čovek do koga je meni... Tako je. Kog mi je do mene stalo. Da, da, apsolutno. Poverenje, stabilnost i neka vrsta, ono, ljudski faktor koji je uleteo u našu branšu ponovo, u Srbiji. Ponovo se vratila ta neka ljudsko razmišljenje. Čovek i nečovek se sad razlikuje i u poslovanju s tim i budućem poslovanju. Pitali ste na početku uz pitanje šta je najčešće se provlače ugostitelja kao pitanje ili kao rešenje ili kao problem.
ili kako rešiti. Rekao sam, uopšte to neznanje, neplaniranje. I ona izjava, izreka, ja sam prošao te škole, nisam iz ove branše, a imam 53 godine, ja da naučim, više ne mogu i stvarno me ne interesuje. Taj kuvar mora da zna da kuva i to je to. A ja da ga vodim, ne moram, on mora da radi svoj posao, imam nekog menedžera, a kako, ok, onda stop, da se ne vratimo na tih 9 grešaka što je sad već taj lik u toj priči izjavio, 9 greške je rekao ili 9 potencijalnih grešaka je naveo ili prihvatio kako god hoćemo. Jedno pitanje samo, ok, ako je sve to tako, ako ne moraš, ne ono što si mene zvao ili što me pitaš, to postao na nebitno, naplatit ću na kraju. Pa izvoli plati, nekom druga neću i to je ta cifra. Onda on postavi se pitanje, ok, kako dovesti tu osobu do te tačke da promeni svoje mišljenje i da prihvati ne saradnju, nego napredak, rešenje tog čvora. Postavite njega, dobro, zaposliš čoveka, koga zapošljava? Menedžera, pričamo o tome. Ja, da li imaš parametar zapošljavanja? Kako? Pitam koliko para, da li ima iskustvo, koliko radio. Da li ti imaš iskustvo u tome? Ne, ne treba mi. Treba ti. Zašto? Pa da bi znao da postaviš opis posla, ko ti uopšte treba, šta ti je cilj, šta ti je target sa tom osobom, koliko da ti uštedi para. Ne da pravi, nego da uštedi. To su onda, otvara se pita, ide se na novčanik, ide se na emociju. A emocija u Srbiji ponos i novčanik. Znači, svodiš razgovor na to da bi čovjek se probudio, mora da razume, wow, moram makar toliko da znam da bi mogu da definišem ko je dobar za moj posao, ko je nije. S tim on mora da uči. Ok, pada ono kad kaže imam 55 godina, nemam ja vremena da idem po škole, niti imam tu žilu ili tu, nema više to strpljenje, ne mogu ja da čitam te knjige, te ispite. Onda moraš da nađeš drugi način. Pričam pre online edukativne platforme, pre formiranja toga, to je sve pre toga. Razumeo sam, posle toliko razgovora, posle toliko upita, da ne mogu jednostavno da stignem na sve lokacije. To je bila poenta. Ne ono što ja hoću ceo kolač, ne, nego zovu ljudi, zove i kaže, dođi problem, reši. Ok, hoću, ali ne mogu, zauzet sam. Do kad? Iduće nedelje? Ne, do marta iduće godine. Zajebavaš, hoće da dižeš cenu. Ama ne, ne mogu. I onda neki budu ljuti jer misle da neću da radim. Ne da ne mogu, nego neću. Onda sam ukapirao, wow, opet ona inat da mi neko ne kaže ti si loš. Ja onda moram da formiram nešto, neko telo, gde više njih ima pristup, gde ja nisam fizički tamo. To je bila poenta. To je bio jedan deo pokretača zašto na taj način ta plata, da bi mogao taj što je rekao, ja sam industrijalac, mašinac ili frizer, ne znam ovo, hoću da naučim, ali nemam vremena, ne znam kako, ne želim da čitam, ne želim na ispite da idem. Ali hoću know-how iz unutrašnjosti scene da dobijem. Hoću da umem da čitam, kao nešto čita tragove sibirskog tigra, hoću da čitam tragove problema u kuhinji, a nisam kuvar. I onda, po tome, sam formirao temat, po potrebi specializacije, znanje iz Nemačke kako, specializacija na terenu šta je potrebno, pretočeno u kursevi, u teme razrešenja današnje dileme. To je bila, wow, u teme razrešeno današnje dileme. To nije loše. Mislim, ono kao... Ja samo mislim jedna stvar da je tu vrlo značajna, a to je da je ovo veoma jeftina ulaznica uz koju ti možeš da napraviš dobar rezultat, a onda možeš sebi da priuštiš i pomoć na licu mesta, jedan na jedan osobu. Jeste, jeste. Za konkretne stvari gde ti je potrebno kad proceniš da ti da kad negde zna. Znaš gde je, jeste, znaš je. Šta je, ok, tako ne je. Znaš kako tako da je. Rešiš, tako je. Ali si u mnogo bolje poziciji. Jeste. Lociraš problematiku. Evo jedan primer iz tih iz problema svakodašnjice nekog vlasnika ugostiteljskog objekta u Srbiji. Je, da, ovako. Ja sam sad vlasnik u kuhinju. O,
hoću da uđem u kuhinju da vidim zašto mi odlazi uvek toliko maslinovog ulja. Jebemo miše, imam samo jedno jelo, on mi 12 litra troši. Ne mogu više, brate, ali plašim se ono da mi da otkaz, da mi ode ono ludilo što posle da radim. Da li kako to da radim? Dobar dan u kuhinju, dobar dan. Šta je bilo, gazda? Pazi, šta je bilo, gazda? Pazi, ko si ti da pitaš šta je bilo, gazda? Jako gazda bi sad trebao da odgovorim istom menom, slušaj, ti, kuvarov, da ne kažem drugu reč, ja sam taj što ti daje leba za tvoju porodicu, da ti jasno. A ne, gazda, on kaže, pa ništa, čisto da vidim šta radiš i, ej, super ti ono jelo što si napravio sa maslinom uljom, ona riba, ono, znaš, ona skupa tuna, ne, ne, kvalitetna tuna, izvini, nije skupo, dobro si biro da kupuješ tunu iz Južne Amerike, to nam jako potrebno ovde u Kaluđerici, to svi tražimo da jedemo. Ne sme da pita kuvara to. I kuvar, da bi zaštitio svoj teren, ne svi, ali neko, ne zna da kalkuliše, ovaj mu kaže, ovaj mu i ne traži normativ, jer ovaj ne zna da treba da traži normativ, a kuvar ne zna da ga napravi. To je problem. Znači, ovaj slep, ovaj nem ugostiteljstva. Ono, i svi rade na otprilike. I svi rade na otprilike, da, i na dođem ti, bit će bolje. Reko si, novo jelo, nove klijente, dolazi, sad pričam, beogradski način poslovanja, druge vrste gazde. Jeli bre, Seronja, ti si naručio ovaj Kobe beef, $1,200 mi košta kilo, reko si, da će biti vraćeno. Doveo sam ekipu, svi su jeli, niko ne jede, to je žilavo bre, pravi mi para ovde. Slomiću ti obe ruke, pa ćeš drugog da lažiš ovo. Ti jasno? Drastična priča. I takve gazde postoje. Onda tu kuvar, što ima on sada strah, on donese od kući neki začin od svojih para da napravi bolje jelo da to proda. Laž, jedna i druga stvar, ne postoji. Prvo, mora svi da znaju o čemu se radi, mora da se priča. Pristup drugačiji, što mi učimo ili što ja pričam u tim seminarima, lek za jednog i drugog vlasnika ili kuvara. Te god se nađeš je sledeći. Ok, ja ne znam ništa o kuhinji. Češće obići kuhinju i na ulazu reći obavezno dobar dan, srećan rad svima, majstori, svaka vam čast, vi ste dobri ljudi, bez vas ja ne bih postojao, hvala vam puno. Šta pijete? Sok, evo ga sok. Šefe, ono jelo što se napravi, ja ga lično ne volim, ali moja žena odlepila i gosti. A to je poenta, ti ne kuvaš tu za mene, nego za njih. Svaka ti čast. Jeli, kaži mi, je li ti dobro ono maslinovo ulje što si poručio, ono devičansko, sveže ceđeno, prva ruka, što je baš super cena i kvalitetno, je li ti valja to za to jelo? Pa jeste, okej, pa jel treba baš toliko, jel bi mogli to i da kombinujemo sa nekim uljem koje je od nekog jezgra, grožđa, na primjer, da smanjimo tu cenu, da ima veće dobit, a s tim i tvoja plata da bude veća? A, može, naravno da može. E, to je bio idealan razgovor. Jedan drugi hrabar, drugi je prihvatio, niko nikome nije došao u teren, to je psihologija ili sprečavanje nekreativne, agresivne psihologije, ta način. Zašto to može da bude tako? Ako znam ja kao ne ugostitelj kako vršiti pristup u kojoj situaciji prema bilo kom odelenju ili struku, ako znam kako diše struka, a obrnuto, ako ja kao kuvar znam da je gazdi ne bitna brojka, nego meni. Ja prodajem, kuvar prodaje, odgovara za svoju robu. On nije samo spremač ili sklapač hrane ili alapača kuhinje ili ugostiteljstva. On je odgovoran za likvidne i za fiksne stvari. Likvidno nije samo rakiju koje pije, nego i ono voda, nego to su likvidnost, money money, brojke, lager, in, out, ulaz, prvi, drugi, odvajanje, hasap, šta god hoćeš, ima teme koliko god. To je poenta, ako to znamo jedno drugo, to je simbioza. E, to sve može da se nauči, zato bi trebalo svi da idemo 30 godina negde, da prođemo taj isti put što je prošlo, ili drugi slični put što je prošlo taj Saša. To traje dugo, je li tako? Znači, kad već neko to zna, onda izvoli, moler, ja da krećim, napravit ću rupe, bit će ružno. Koliko para, toliko. Izvoli, okreći, molim te. Prvo, kod njega mogu da reklamišem, dugo on zna bolje. Treće, nisam uprljan. Uživam u životu. To je poenta. Ako to shvatimo, da pustimo drugog,
onda što manja moguća kontrola i što veća moguća sloboda. To je poenta ugostiteljstva. Ako postoji poverenje. Da, poverenje se stiče u startu. Kada ja znam kako vršim taj prvi razgovor zaposlenja. Ako već u startu to znam, ono sve što mi pričamo sad, zadnje vreme, zadnjih par minuta je lečenje. Postoje prevencija. A prevencija je ključ. Da, samo to nema. Ključ uspeha je u suštini zadovoljstvo onog klijenta koji dođe. On će dođe ponovo, će te fali, dobiš na publicitetu, dobiš na novčanu pohvalu, imaš veću zaradu, ulažeš, daješ kuvarima, konobari, menedžerima veću platu, dobiš na trajnost, na postojenju i jednog dana će pisati osnivano 1995. a ono je 2045. Ugostiteljski objekt Miško Miškarević iz Subotice otvorio Paliluli taj i taj lokal, tada krep. Suzet sad pravi ultra fokus dehidrirani hleb od brašna, od hrasta. Ma nebitno kakav razvoj ide, poenta je stabilnost, sistem koje poverenje uliva. To je ono što Nemac uči, da se vratimo na početak. Zašto veremo u njih? Zato što uvek rade isto po sistemu. Nema drugo. Nema izmišljene tople vode. Nema, ne postoji. Oni samo postave individuum da rešava na svoj način, a iz toga izvlaču njihove benefite buduće, prepoznaju. To je poenta. Nije... Evo još jedna, pa staću. Šef kuhinje u Srbiji ili srpski šef kuhinje i nemački šef kuhinje. Ista situacija, dva različita razgovore ishoda. Šef za panje, ne ona moja priča što je grickao Wolfgang ove brkove, nego druga. Šef i šegrt, Nemac. Šef i šegrt, Srbin. Svako u svojoj zemlji, u poslu. Ovako to zvuči. Nemac, šef. Petar, nećemo na nemačkom, na srpskom. Dođi sa moje leve strane, stani, da ne mogu da te posečem dok ti pokazujem, da vidiš kako se filira ovaj losos. Hvala. E ovako. Losos je riba, onda on kaže takva i takva. A, dobro, znaš to, ok. Losos ima okruglog ili je ovalnog oblika prosek. On treba, može, na dva načina da se filira. Od dozgo sa kičme na dole ili od trbuha na ka kičmi. Sve to ne radiš u vazduhu, nego ispred sebe na dasci, gde je ispod to i to, gde je soli sa tvoje leve, krpa sa tvoje desne, tvoja desna ruka mora da bude uvek suva, nož koju vodiš mora da bude jako oštar, to je taj i taj model. I on tu priča i priča i priča i onda mu pokaže jednom, on kaže, ajde sa ti, a ne valja, izvini, korak nazad, hvala, pogledaj, ispravka, tako se radi, probaš jedno, bravo, to je odlično, ajde sad ti sam radi, odlično, to je to. Zovi tvog mlađe kolegu, e sad ti njemu pokaži, jeste, odlično, od sad ti radiš losos, hvala, o, hvala šefe, yeah. Taj Petar ode kući, pitao ga šta si radio na poslu, ej, filirao sam losos, ja sam, i uspeo sam, izvukao sam dva fileja kao suza, kao tepsija, bez išta što smeta, nemam otpad više od 3%, izmerio sam to, naučio sam da merim, da računam. Mali i... Nemac. Da, mali Nemac. Eto, to je taj Petar. E, sad ide naš čovjek. Ej, ti, da, ti, dođi ovamo. Kako se ti zoveš? Damjan. Odakle si ti? Ja sam iz Leskovca. Iz Leskovca? Pa prikar, dođi ovamo, slušaj. Neće biti od tebe kuvar, ali ajde da mi pomogneš malo, ne mogu da čistim ovu ribu. Očisti ove 5-6 ribe ovde. Gde, kako? To me ne interesuje, očisti, požuri što pre. Nisi očistio, požuri, treba mi riba konju jedan, treba da završim. Dolazi ovamo. Jesi nekad filirao ribu? Pa nisam, rekli se, ćuti, ništa te nisam pitao. Da li si filirao ribu? Nisam. To mi kaže, nisi. I nećeš nikad, jer ne znaš. Jel ti jasno? Jasno mi je. E sad slušaj, ovako, jednog dana ću da umrem, sad imam 30, ti imaš 16, pa ćeš ti biti kuvar. Imaš da me naslediš. E ovako, ti si, ti si pionir, a ja dinosaurus. Ja neću da izumrem, ja ću večito da postojim.
ovako se to radi, gledaj, uf, zajebo sam se ovde, uf, ovo ne valja. Ali ne, ti tako da radiš, ti trebaš onako da radiš. E, a losos, riba, šefe, odakle, ma iz prodavnice, odakle, otkud znam je bemlik, izgledanog mora, negde, ne znam. Ma nije ni bitno, što, ti se kao interese, si riba, šta si, kuvar ili lovac, a? Pa samo da, ma nemaš ti šta da znaš. Ok, sad to uradi svaki dan ujutru kad dođem, to treba da bude gotovo. Svaki dan ta riba, ti jasno? Jasno. E sad on dođe kući, smrdi na ribu, jer mu niko nije objasnio kako da čisti ruke od te ribe. I pita ga neko kući, devojka pita, au, ne. I pita, jeli bre, što si radio? Se kupao neko moru, reka, riba, ovo ono. Ma radio sam ribu, pa smrdi, pa ne znam kako da operem, pa ti nije rekao, ne, nije. I kako je bilo? Ma grozno, čoveče, onaj nož tup, ne znam kako da ga držim, ovaj konj se dere, ništa mi ne da radim, očekuje da ga nasledim, pazi da ga nasledim. Ja ću tamo raditi još 2 nedelje, bre, ima da zbrišem. Ma neću više ni ovde da ostanem. Ma ima da brišem za Kanadu, bre, ima da tamo lovim ribe sa lososom, da delim život, više nikad neću ovde biti. Facit, naravno da sam preterao jednu i drugu priču namenski da bi svi mi izvukli neku pouku iz toga. Ne mrzim ja naš narod, naprotiv, ili naše kolege, zvuči tako. Nisam Nemac, hvala Bogu, to sam što jesam. Ali može bolje, treba da učimo i treba drugačije da se radi. I treba svako da bude bolji. Svako. A onaj, mi smo, onaj Peter je postao hrabra, jaka ličnost, pametna, stručna. Ovaj naš jadnik, on ga uvalio u blato, taj beži ne samo od suke, nego iz zemlje. To je ono što je na kraju, što je problematika. Naravno su tu pitanju svugde financije, gde god spomeneš. I upa, ja bih napravio bolji lokal ili bolji kur, da imam bolje para. Ali ne mogu. Pa ne možeš tako. Moraš ovo da otkloniš i tu da ulažeš, premeštanje, ulaganje. Niko nije, da ne ponavljam rizik analizu, niko nije ishod trećeg plana izračunao šta će biti. Trećeg plana, ne postoji ni prvi plan. Tako da, tu je nama problem, ne čujemo, ne pitamo, opet smo na to, ono, to su kao ona 3 majmuna, to su jedan, da. Jedan ne čuje, drugi ne vidi, treći ne priča. Da. Onaj, sad ovaj neće da kaže, šta ti trebaš to da gledaš, ali radi, a šta da radim, ne pitaj, ti to možeš, znaš, ali nisi im pokazali, ja i ne moram da ti pokažem. To je, ono, Dino i Pino ugostiteljstva, ono, dinosaurus i pionir. Pionir je onaj što pita i što ne odustaje. E, koji savjet ovom šefu, što je tako bio grup? Savjet je, ako ne iđeš na mene, beži, jer ću stručno da te pojedem. Ima da ti skinem gaće stručno, ima da te odsramim ispred svih, zato što omalovažavaš našu struku. To je poruka tim šefovima. A tim mladim što će da beži za Kanadu, zato što moj losos, preko lososa upropastio budućnost kuvara, savjetujem, probudi se, budi inadžija i inatu budi bolji kuvar od ovog što te uči i ti budi bolji prema onima koji učiš. Budi kontraš, budi dobar, budi jak. U inatu budi dobar. U inatu ostani ovde, u inatu uloži svoje znanje, u inatu i radi dobro. U kulinarstvu pričamo. Onim Nemcima nema šta da dodam. Sem, daj malo boja, malo rata, malo znoja, malo krvi, malo vatre. Tako da mi imamo ljudstvo, imamo srce, imamo one stvari što Španci kažu treba se jede u vrstu gulaša, to mi imamo do bola, deo tela bika, imamo i muško i žensko, to kod nas ima, mi smo baš fajteri, ali nas taj peto keca, ono, nešto nas keca, nije peto, ne, kako se kaže. To je to. Nemci nemaju to što mi imamo. Njima nestane struje ili sistem, on zatvara lokal. Možda je to i bolje. Mi se borimo sa svećom i sa plinom, ali se borimo. Zovemo tamburaše i oni odsviraju, gosti su srećni. Tako da mi imamo nešto što oni nemaju. Ali nemamo nešto što oni imaju. Da, nama treba ono što oni imaju. Ceo svet juri to što oni imaju, a to je tako blizu i tako prosto. I znate gde je? To je na vašem ekranu i zove se edukativna platforma Saša Mišić. Tu je prisutno, ono, to je direct marketing, ali nemam kuda više nego da ne kažem, ono, nema ti bliže, to je to.
Ima nešto što sve ono što sam pričao, kad dođeš u neke godine, kad imaš sedu bradu i kad te napušta sreća i pamet, uglavnom onda ti kupuješ ili veliki auto ili pišeš knjige. Ja nemam veći auto od kombija gde staje toliko deca i porodica, to je to, već i nema, tu sam stao, ali krenuo sam da pišem. Zašto? Ono, kapiram da ljudi neki i čitaju još uvek, što je jako bitno, a ja s tim mogu da prenesem još malo više onoga što je moj zadatak bio. A Odiseja hrane, to je knjiga koja je, da ne pričam gde ima i gde je izašla, ko želi saznaće, nije ni to poenta, nego neka bude, ipak si mlađi, jako to malo, nebitno koliko, za mene tešim se da je malo, ali neka bude ova moja odiseja deseti deo od tvoje uspešne odiseje u budućnosti. I neka bude tako da ti preneseš tvoju puta 10 odiseju nekome ko će napraviti puta 100 pozitivnu odiseju u njegovoj priči. Izvoli. Hvala, Saša. Hvala. Hvala, hvala još jednom što si bio i hvala što si podelio priču. Mislim da je veoma dragocena i mislim da ja dosta volim Nemce. Mislim, znaju ljudi koji slušaju, ja dosta volim Nemce, čak i vozim Škodu, ali se tešim na nemački auto. Tako je. Jeste kupili ga. Sve ali mislim da upravo to što ti donosiš, a to je nemačka priča sa našim šarmom, sa našim začinom, sa našim vicom, je ono što može možda da natera ove naše ljude ovde da budu malo više Nemci, a malo manje naši. Jeste. A ne bi bilo loše možda Nemcima da s vremena na vreme budu malo više. Tako je. Ali ovo njihovo funkcioniše, a ovo naše ne baš uvek. Ne baš uvek, da, to je dobro, da. Ne baš uvek. Hvala i vama svima na pažnji. Hvala Epsonu što nas podržava i kao i do sada sve komentare, predloge i ideje ostavite na za to predviđena mesta na društvenim mrežama. A mi se vidimo i čujemo ponovo od sledeće srede.